poštovani kolege prosvetni radnici, poštovani roditelji, draga deco, kao i direktor i ja imam neku vrstu treme, kao i vi, što verujem da imate neku vrstu treme ili straha, verujte mi, to je normalno. Tako sam se ja osjećao i kada sam isto u ovoj školi, na istom ovom mjestu polazio u prvi razred, ali imam da vam kažem jednu dobru vest. Pred vama je najlepši period života. Ma koliko ko voleo ili ne voleo školu, kada se vrati pogleda unazad, ipak su školski dani najbolji. Vi ćete ovde steći prva prijateljstva, drugarstva, možda zaljubivanja, prva razočaranja, prvo oduševljenja i ja sam siguran da je sve to deo lepote koje vas čeka. Ono što je najvažnije za vas, ovde ćete zaista steći prava drugarstva i prijateljstva. Jer šta je, osim porodice, naravno važnije od drugarstva koje ćete steći ovde? Tako sam ja pre 33 godine upoznao jednog mog druga Miljana i život nas je stalno odvajao, razdvajao, zbližavao, ali mi i dan danas smo jedni od najboljih prijatelja i nadam se da ćete to i vi da doživite, da vas ta prijateljstva prate kroz ceo život. Ono što želim da istaknem jeste da ste svi različiti sa jedne strane, imate istu startnu poziciju, ali tu različitost poštujte i negujte. Neko će igrati bolje fudbal, neko će bolje crtati, neko će igrati bolje košarku, ali najvažnije je da naučite da ono što znate dobro da radite, pomognete drugom u tome. Delite užine, pomažite jedni drugima, budite pre svega dobri učenici, ali najvažnije za mene da budete dobri ljudi, u šta uopšte ne sumnjam. Vi ste neko ko je u generaciji koja će ovu zemlju voditi i ja sam baš zbog toga danas srećan imam toliko vremena. Vašim učiteljicama želim da poželim da u vama vide ono najlepše, da to najlepše neguju i da vas kasnije usmeravaju prema starijim razredima i karijerno vode prema budućnosti. Vašim roditeljima želim da nikako ne proživljavaju svoje snove kroz vas, odnosno da svoje neostvarene snove proživljavaju kroz vas, a vama želim da sanjate velike snove, čak i ako se ne ostvaruju. Uvek težite ka njima i nikad ne odustajte, verujte, Bog sve vidi i nadarit će onoga koji je uporan. Želim vam srećan polazak u školu i nadam se da ćemo se videti kada završite ovu školu na nekoj proslavi. Hvala vam.